prva Mojsijeva, glava 21. I gospod pohodi Saru kao što beše rekao, i učini gospod Sari kao što beše kazao. Jer zatrudnje i rodi Sara Avramu sina u starosti njegovoj u isto vrijeme kad kaza gospod. I Avram nadede ime sinu koji mu se rodi, kojega mu rodi Sara, Isak. I obreza Avram sina svojega Isaka kad bi od osam dana kao što mu zapovedi Bog a Avramu beše sto godina kad mu se rodi sin Isak. A Sara reče, Bog mi učini smeh, kogod čuje, smejaće mi se. I reče, ko bi rekao Avramu da će Sara dojiti decu, ipak mu rodih sina u starosti njegovoj. A kad dete doraste da se odbije od sise, učini Avram veliku gozbu onaj dan kad odbiše Isaka od sise. I Sara vide sina Agare Misirke koja ga rodi Avramu gde se podsmeva. Pa reče Avramu, oteraj ovu robinju sa sinom njezinim, jer sin ove robinje neće biti naslednik s mojim sinom, Sisakom. A to Avramu bi vrlo krivo radi sina njegova. Ali Bog reče Avramu, nemoj da ti je krivo radi deteta i radi robinje tvoje. Što ti je god kazala Sara, poslušaj, jer će ti se u Isaku seme prozvati ali ću i od sina robinjina učiniti narod, jer je tvoje seme. I Avram ustav ujutro rano uze hleba i mešinu vode i dade Agari metnuši joj na leđa i dete i otpusti je. A ona otišavši lutaše po pustinji Virsavskoj, a kad nesta vode u mešini, ona baci dete pod jedno drvo, pa otide koliko se može strelom dobaciti i sede prema njemu, jer govoraše, da ne gledam kako će umreti dete. I sedeći prema njemu stade iza glasa plakati. A Bog ču glas detinji i anđeo Boži viknu s neba Agaru i reče joj, Šta ti je Agaro? Ne boj se, jer Bog ču glas detinji odande gde je. Ustani i digni dete i uzmi ga u naruče, jer ću od njega učiniti velik narod. I Bog joj otvori oči te ugleda studenac i otišavši napuni mešinu vode i napoji dete. I Bog beše s detetom te odraste i življaše u pustinji i posta strelac. A življaše u pustinji Faranu i mati ga oženi za zemlje Misirske. U to vreme reče Meleh i Fihol, vojvoda njegova Avramu, govoreći, Bog je s tobom u svemu što radiš. Zakuni mi se sada Bogom da nećeš prevariti mene, ni sina mojega, ni unuka mojega nego da ćeš dobro onako kako sam ja tebi činio i ti činiti meni i zemlju u kojoj si došljak. A Avram reče, hoću se zakleti. Ali Avram prekori Avimeleha za studenac koji uzeše na silu sluge Avimelehove. A Avimeleh reče, ne znam ko je to učinio, niti mi ti kaza, niti čuh do danas. Tada Avram uze ovaca i goveda i dade Avimelehu i uhvatiše veru među sobom. I Avram odvoji sedam jaganjaca iz stada, a Avimeleh reče Avramu, šta će ono sedam jaganjaca što si odvojio? A on odgovori, da primiš iz moje ruke onih sedam jaganjaca, da mi bude svedočanstvo da sam ja iskopao ovaj studenac. Otuda se prozvao ono mesto Virsaveja, jer se onde zaklaješe obojica. Tako uhvatiše veru na Virsaveji, tada se diže Avimeleh i Fiholov vojvoda njegov, i vratiše se u zemlju Filistejsku. A Avram posadi lug na Virsaveji i onde prizva ime gospoda Boga Večnoga. I Avram življaše kao došljak u zemlji Filistejskoj mnogo vremena.